Ti si, brate, bio u drami sa onim Danijem. Da li je ta drama bila dogovorena? Ja sam te bio lik koji ti je bio kada TikTok te krenija bio kao, vi ste svi bolesni. Ko je ekspekt ovog lika? A, brate, išao sam u parangale, razumiješ ovo. Ti 18 na svjetskom, nas ti isto bija. Sa 5 dolara si išao na finale svjetskog. Knoldon je tek skočila, neko pojena nas koji je dobio hype, promijenimo se život, sigurno je bila ona. Dobro. Sa Barbie, šta se dešava? Iz Zagreba, iz kluba, u neko selo kraj BG-a. Uvijek pokupiti i nazad. I odmah, nazad, odmah i nas odmah na set. Ti najbolje znaš, jesi influencer, čega smo se mi sve nagledali i kakve smo ženske vidjeli, koliko god ja njoj vjerujem, ne vjerujem likovima koji su kranje, razumiš? I zato mi je žao, jebiga, šta je pukla ta veza, ali šta je tu. Ništa, Vojo, htio bih da kažem da smo brojčano su nas jebali, ono, brate, jak, u njihovoj jak, državi, ja, da. Tri hrvatska državljena na nas dvojica. Prvi put da u podcastu lik ima veći kurac od sve trojice zajedno. Hvala ti, hvala ti. Evo, brate, ne moraš da ga hvališ, tek je došao. Na njega mislim, a i ti si tu. Dobrodošli u novu epizodu Boškesta. Danas, mislim, random kao inače, kao i uvek. Ovaj dan su biti da čaša do jaja. Danas imamo dva brutalna gosta. Za početak imamo našeg brata, svi ga znaju, naravno da ga znaju i ceo fudbalski svet ga zna, najjači trenutno možda, zajedno sa Džotom, možda Niši, ako mogu tako da kažem, fudbalski influencer. Hvala ti, hvala. Čekaj, Džotina država je izgubila, njegova je bar pobedila, tako da... Dobro, to su sve naše na kraju dana, bom. Ja, volim što ćemo ovako da se nacionalno bockamo, zato će biti zanimljivo ovaj podcast. Neću nikog da bockam, meni je baba iz Hrvatske, ja sam miks, burazir, ja ovdje pobeđujem. Ne, mislim da ništa loše, da ništa bolje. Šta si ti danas, jesi ti Hrvat ili Srbin? Čekaj da vas ubacim. Ja sam ovaj gast. Daj mi, trebao si da mi daš dresa. Ne, ti si nekad, ne, on je nekad... Kameleon, nekad je... pusti me da budem kameleon, pusti me u kure. Kameleon. U suštini, tu su s nama Renato i Ante. Hvala, hvala. Boli me kurac za njih. Šalim se. Mi smo počeli jako ovaj preko. E, nismo na festivalu fudbala, basketa, nego smo došli da se razmenimo. Što basketa? Što basketa? Pa lik ima 3 metra, molim te. A ja rekao zato što ima dredove u kozi. Laži. A što mora? Što mora odmah da na tu temu odemo? Posljedno ga pitamo o njegovoj koži. Na koju temu ciljaš? O njegovoj koži. Što pričaš ti? Koža... Znaš kao, on ima iluziju. Znaš kao, on kaže, najče ću budu najče. Liki slušao Lazara Filipovića da procrni govoru. Brate, el možeš da kažeš N-word jedno, molim te? Ajde reci za podcast. You have the ne, ne, polako, nemoj to što pravo da kažeš. Čekaj, poslije ćemo. Ti njemu daješ pravo da kaže. Hvala, ja samo pijem vodu. Ali NATO koji je po zonu, brate, ja samo čutim. Ti mi daš pes, ajde daj mi pes. Čekaj, brate, smo počeli kakav pes, ljudi. Ovo je već je gusto, već je ono, otišlo hardcore. Pokažem, kupe ću ustani. Ustavi, pokažem kupeći. Elin kupeći grmi, burazeru. Najjači kupeći. Najjači, skoro ja kao moj Maxbet kupeći ovdje da obesim, ali sve mu dobro je, nije loše. Znate kako to ide, burazeru. Čekaj, stani, a zamisli da smo počeli brati podcast kao What's up, ma? What's up, ma, nigga? Uuuu! Ej, ovo će ja sam škoro ne smijem, brate. Ti smiješ. Aj ti se radi. Ako mi daš pes. Ej, javno mu daj pes. Ajde, evo ti, pes. Za 13 sekundi. 12, What's up, man? 11, 10, 9. Čak ti nećeš reći, to je onda stvarno. Ovdje je stvarno. Brate, ovdje je stvarno. Ajmo, nadamo se. Neću. Ako nešto Kosta Čuskova se napije, on će da kaže ono gdje smo na kajnu. To Čuskova, on je jače. Ljudi ne znaju da li je Kosta crni iza kamere. Istina. E, hoću da kažem jednu stvar. Mnogo mi je drago da smo se ovdje sastali da radimo ovaj podcast, zato što mi smo se upoznali zapravo prošle godine ovdje. Da. I sad ćemo pričati o toj žurci baš malo kasnije. Ali, da smo na Zrću, inače, ovaj, kako se zove u Hrvatskoj. To na Balkan Wave-u, na festivalu. Mislim, highlight te prošlogodišnje žurke je bilo da Ante i ja, zapravo tu smo stavili taj video. Kako zove ona riba? To je Čodina ona neka što je pegla, ali tako? Koja? Čodina ona neka što je pegla, predstavio ribu kao Top Shop proizvod. Hvala da ne sve malim. A da to bih ona Čodina ili koja je kao? Hvala, to. Brat, imamo klip kako je zajedno lupom po bulji, brate, na žurci. Sećaš? La. Što prikar može s nama ići. Ima mjesto. I mi imamo mjesta, nas je dva u auto, razumiješ ka? Ti si rekao nema mjesta? Da, nema. Ne, da nema. Da nema mjesta. Ona nek ide busom. Ide busom, ka? Dobro, kad izađe, znate više kog nećete možda karate. Ne, mi smo išli našim autom, ka? Ona vodi smrta. Pa može samo još malo followera da dobijete. Da. A to pa Čoda je, zato što Čoda je, koliko ima Čoda više? Misliš da je ona Karla Čoda zbog te plave kvačice što ima pored sebe? Što pričaš ti, znaš ti šta je on u suštini njegove što ona prepoznala? Neki odu u Dubaj da plivaju i čočinimo, brate. Znaš ti šta ona prepoznala u njemu? Šta? Delfinariju.
Kako ti dobro teko? Kita. Reci. Kita je prepoznala. Kao, ne, ne, pa. Pare. Ček, šta nije baka? Nemoj sad bliže... Šta, reci, reci. Nemoj bliže od mikrofona. Aj, čekaj. Objasni malo. Same to. Color. Ništa, ajde priča dalje. A ne, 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 više, ne, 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 inspiracije. Ajde, dobre, devojke, idemo dalje. Koji jebe, ajde, svi, idemo dalje. Objasnimo par stvari. Evo. Mi smo ovdje na Balkan Wave-u. Čekaj, mi smo na Balkan Wave-u. Festival kulturnog odgoja, pre da, svega. Da, mega, mega, hardcore. Pristojne muzike, dobrih ljudi. I agrokulture, poljoprivreda se ovdje. Ovdje se uči kako da plantuješ svoje semenje. U neću da vidim. Ovo je bilo jako clean. Pa da se javi iz Slovenije. Imam burazira. Ovo je bilo clean. Ali čekaj, vi ste... Mislim, na što je meni jasno, koliko često zapravo, ovo je vama party destinacija koja vam svima poznata ovdje u Hrvatskoj. Vi kao, kad ste u srednjoj školi na faksu i to ljudi ovdje dolaze masovno, tako? Da, ne da, samo na Balkan Wave, nego inače na Zrče. Da, Zrče govori, da. Ja ti si kunem, ja do prošle godine kad smo birali nisam znao što je Zrče. Mislim, koliko je to retardirano, koliko Srbi nemaju pojma, ja treba da uđu u Hrvatsku i da je to najjače, prvo more je brutalno, ne. Sve je prelepo. Naš dobro, svi pričamo isti jezik. Moraš da ulaziš sa bat flagom i kondomom kad se kupaš, ali... Zašto? Šta zašto? A što, unutra u klubu? Burazeri plivaju, brate, volim te gurmiti, idu s njima, nemoj da... Da, da, da. Stvarno ima dosta Digimona, no, brate, jebi ga. STD, ja što, Digimon. To je bio neburazir prošle godine, što rekao da je ušao u bazen... I Digimon je odmah, brate. ...hipotenuzu u bulji, se sećaš? Oj me moj, ko ja se to sićam. Niko neće razumjeti naš slang. Ali to je poenta, moš kesta, uskoro ćemo nas naučiti od sav naš slang. A dobro, zato što ga... Se ne uzuje teško ne, rešiti ne, kao i tako bolesti. Ne, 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 ovdje, ti ovdje kada... Jebi ga, matematika. Ti ovdje kada izvoštiš neku ribu, ti trebaš da se moliš, brate, da... Da dođeš kući čitav, da dođeš kući čitav, brate. To je isto. Da ti ne ostane, brate, kita u njoj, brate. Ono da znam, kiselina, brate. Zato mi ne idemo na Zrčanik. Baš je od drugog mene zvedu se, gdje ste moći šta radite, evo nas brate. Brzo, ja se vratio da ga nađem, negdje mi tamo mora. Ja, oni su puno, ej, realno, oni su mnogo, oni su napredovali više od svih kao influencera od prošle godine Zrča, ajmo biti realni. Kako ne, da, brate? Kako je sad, kao, kakva je situacija s vama? Ne, re, na što mene mogu zanimati. Ne, iskreno, na što meni samo nijasno. Ne pravim što uđemo taj skok, jer u suštini, možda ljudi zanima vaš background, kao u smislu, kako, zašto počeli se baviti influencingom. Mi znamo zašto mi počeli, svako iz nekog svog hira načine realnosti, i, a meni zanima kako ste vas dvojice ošte počeli tu. Ja, on će malo odužiti, ja sam reći, meni je bilo dosadno. Svarno? A kad, za vreme korone? Nik je skonto, ej, my color is this. Da, koristim da, i da karam. Da, dosta, ali realno, ali to je pobjeda. A nije to, da. Ali nije to meni bilo kao sad na nekom nivou, meni to bilo kao ono, gradski čuk. Meni si ti iskakao bio na TikToku pravim što sam te upoznao, ima brutalne mimove. Radio se neke strane trendove, neke naše i bomba su mi bile. Svi fuzonu koja velika. Da, onda sam bio inspiriran, sad ne snimam baš... Ništa, ne snijam, samo snijam spodnje. Eto, ko Franja postavljam, samo spodnje. Treba da zatigneš malo. Ti sad možda imaš baš ludilo content, realno. Ti možda imaš bomba content sad. Ti što trebaš da radiš sa tom bojom? Njemu se nema ništa. Njemu se ništa ne da. Iskoristite tempere, brate. Ne, ne, sad ću, ide. Šta ide? Ja vam vlogu mislim. Ide sigurno za par godine. Šta bi za par godine? Neki content, ne. Brat, nije to lako. Ne, nego, da što je fora? Mnogo je dobar miks. Znaš, rijetkost je da neko priča hrvatski, srpski, šta god, a da je druge nacionalnosti, pogotovo druge rase i tako dalje. Onda je mnogo je zanimljiva ta dinamika, ljudima je to nevjerovatno ode na našim prostorima, što je da, zapravo i tebi donekle probilo kao, odnosno, kao neka autentičnost. Glupo je tako reći, ali tvoja boja kože je tvoja autentičnost na ovim prostorima. Pa meni se puno lakše bilo izdvojiti stin. Tako je, o tome ti pričam. Ja sam, na primjer, morao se očešam na pečurku malo da napravim neku ludost da bi se promijenio. Da, praš, ti već imaš X faktor, to je fora. Al pazi, da li možeš dobiti verifikaciju što je crnac? Ne mogu, brate, ne daj. Ti si dobio verifikaciju pečurka ovo ono pesme. Da li može zato što je... Ne daj mu. Pa, na šta? Na šta mislim? Franu su dali za boju kože, što ne bi njemu. To ne. Je istina. Ja se isto tražio zahtjev, nisam ga dobio. Znači, čudno koliko je to malo rasistički, znaš, kao, ovdje kod naš... Verifikuje Bebelca. Kao, nemoguće da crnac priča hrvatski jezik, znaš, malo predrasuda je. Da, predrasuda. Ali mi zato njemu dosta i donelo, mislim da ti i omoglo. Si imao neke nepretne scene ovdje. Au. A jesi, brate. A jesi, gdje ne riba kad dođe, ne mogu da gledam toliki kurac, brate. Crni, ajde, vjerujem. Moram da sedim da ga ne vidim, brate, bežu kurac. Da, neugodan. Ne, čekaj, baš ima neugodnih likova, pun kurac. Koja je zapravo tvoja nacionalnost? Ti si iz Splita, mama ti je iz Splita, ali tako? Da. A tata ti je odakle? Iz Angole. Ali iz Angole. Ka, nacionalnost mi je Hrvatska. Ne, nacionalnost je Hrvatska, ali mislim miksi. Miksi je kao... Hrvatska i Angola, to je Vlajna i Angola. Kako je došlo do toga, kako su se tvoji upoznali?
Pa radili su... Zove se joke. Ne, Rizleri, brate. Ne, radili su... Ja sam htio baš da bacim dark joke, ne smije. Ajmo dark. Nemoj. Baš mnogo dark. Dark chocolate za pečenje, ono sa tortu, brate, baš heavy, veri. Ajde. Aj bipujemo, brali pamuk zajedno u firmi, jebi ga. Što? Brali pamuk zajedno u firmi, pa se upoznali. Jo, brate. Ja moram da... Izvinite, ja ću da izaći, ja ne mogu. Sad ću ja nekoliko. Ne da mi ruku. Au, isti mu, dobro, nema veze. Sve jedno, bitno da su tebe napravili ovako kako ja se vadim. Ti si super ispoka. Bomba. Ne, znam, ja sam uvijek ti bilo osnovi, to meni ko zašto, ja mislim imaš taj X-Factor. Samo si lenje, si debil, a si mega talentovan i imaš dobru komunikacijone sposobnost, mislim da možeš to da iskidaš. A zajedno mislim da je fora da ste se našli. Ako je bitno u tim nekim influencerskim odnosima, neko može sam, a nekom je potrebno da ima nekog svog duo partnera. To je meni bomba. Meni to ludo. Da se dopunjavate. Tako je, dopunjavate se jednom momentu. U momentu Golden Era TikToka je bila on i Branko, na primjer, kad su radili. Da, to je bilo GOAT era. Imate u Hrvatskoj, to je sigurno. I baš šurite i ceo Balkan udarate, pogotovo na tom blago, na nišu, na sport, i meni je to bomba, meni je to baš cool. Kako si ti počeo se baviš ovim svim, mislim, zašto, kako, čega? Pa kao ja sam htio biti popularan, ali sam uvijek bilo ono, šta će ko drugi misliti, ja htio sa 16 krenit, već si YouTube, ono, krenio. To je bilo baš zajedno. Da, ali na kraju, ovaj prijatelj šta je influencer, naravno, Cijano Plaziga, koji se više nismo dobri, nebitno. Što? Ajde, posjećemo o tome. Nema veze, ajde. Prije su bili na prstu bulju, sad sa svakima. Sa Lučanom? Ne, nismo. Uglavnom, bili smo top i on mi je rekao kreni snimat, bla bla, natira me. I prvi video 100.000, drugi video 100.000, treći video 100.000, danas sam okrenio. Bro. Mnogo mi je sas što si upoznao Lucijana Plazibata pre YouTube. O čemu pričaš ti? Dobro, ništa. Čekaj, Lucijano je bre što radi Jumbusov, tako to je. Da, nije više. Nije više. Ali radi. Nije više Jumbo. Mi smo radili Jumbo zapravo. Ja sam bio uživio za video star. Meni je Luciano dojajalik, baš onako šmeker, ume da ispadne baš šmekerčano u nekim momentima. Ne znam ga ja toliko dobro, ali ono s obzirom da kad smo radili baš gotivan lik iskreno. Pa tako da pozdrav za njega. Ludi 200 na sam. Lud 200. Jo brate, čekaj, ko je još uđe njegov burazer, brate. Stani, mora da mu pusti nešto. Au. Njegov brat burazer. Njegov brat je Luciano, ti si najjači lik, brate. Ja sam ranije na burazeru u životu s njegovim bratom. Pa idemo se upoznat mi u Luciana doma i dolazimo brat. I kao on samo stoji ovako, a ja mu dajem ruku kao, i mi se ovako kao idemo, brate, ja ne znam šta ću, lik me gleda, želi me ubirat, zumiš, ja se tresem. A nije, brate, i ovako se rukovali. Lik ima ovaj pogled, budi realan. Alo, znate kako smo... Lik je mnogo cool, što najveće, on jeste ono mega BDS i stvarno je ono šampion u najteže kategorije, ono, brat mi je stvarno šmekera, ja ga znam, stvarno je baš cool lik, ali je, brate, mnogo je, naš, neprijetno da ga upoznaš, mnogo je veći od svake osobe koju sam vidio na svetu. Znaš, gledaš ga na TV, gledaš ga negdje... Brate, Bina skače na Zrču. Brate, on na Zrču skače, kako on skače i Bina skače. Brate, on je ogroman, ima ruku ko moja glava. Ja prilazim, on mi baca pet, brate, nestane mi ruka, ostala mi je šaka. On ide u gym, burazer, Luciano. Ne pričamo, pričamo o Brazilu njemu. Ne znam ko mi je beše rekao kad su blejali sa njim. To je, brate, najjača glava, respekt. Kad su blejali s njim, neko mi je rekao, brate, znači Baja pojede fazom 5 parčeta pice. Da, nakon meča, nakon meča. To ti priča. I onda pojede, brate, 3 palačinke i onda pojede, brate, 5 ljaskovica. Kad su bili korona rimski. To mi je NBM zapravo priča. Dobar take. Korona rimski, ovi su bili... Živjeli, brate. Ne znam da li završio meč, ali je kao... Before weight se mogo najesti. E, aj, cimajte se malo sve, ljubav. Izvinjavam se što prekidamo ovako na pola, jebi ga, festivalski vibes. Evo. E, ali zapravo, ajde završi, izvinite. Ne, burazer, vidjeli ste koliko je, koliko ima kila, koja kategorija, 100 kila, 100 kila, ajde, to šadi 130, završio me, sad ima 130, burazer, pričali su mi ovi svi, ovdje restoran, 3 hamburgera može, 2 tanjira bolognese, 17 krofni koliko god, sve pojede samo. A dobro, jebi ga, treba da se natoviš za tu kategoriju i da treniraš još. Da, ali on stvarno može pojesti, ali je lazy i ništa ne jede. Ja to nikad nisam jedan. Da, lazy ti je cigara i pivo obrok. Dobro, to ti je balkansko lagano, ono šmeka. Da, ali to mu je ručak i večera. A kad smo bili kod Lucijana, brate, koliko smo sprdali, brate, Lucijana, ja sam stavio na moj YouTube, na moj YouTube official, brate, razumeš, ono 100k suba, brate. I trebaš da paziš šta kačeš. Trebaš da paziš šta kačeš, brate, razumeš. Jedan video usereš algoritam. Tako je. Ja ovo stavim da bi sprdali Lucijana, brate. Prvo, vidite njegova slika. Ali čekaj, ajde, objasni mozak naš debilni. Napravimo mim, ali kao fazonu... Treba da bude samo... Želimo da ga puštamo na zvučniku da iritira sve. Ne, što je bilo fun. Je internan mim. Je internan mim, smerit se zbog nas. I oni zajebanci stvarno edituje, snimi ga i kao da ga ima na svom telefonu. I kažemo, koga jebe, postovat ćemo. Nemo gde da ga eksportujemo, da puštamo. Tako, ja sam na TV-u da ga pustim. Ja sam na TV-u htio da ga pustim. Ne može. Ali mi nemamo zvučnik u tom momentu. I ja rekao, sad ću da ga uploadem na YouTube, boli me... Kurac, mislim na privatno, na public. Na public, budala. Da, na public. I dalje stoji, ima 25.000 pregleda, brate. Glesa. Ovo. Lučana! Znači ovo, aplaudioći.
I samo ovo. I samo ovo. I brate... Ovo buđenje, šta smo radili ljudima u Zagrebu. I ovako ide minut. Brate, ovo je bolest. Ne, ne, ne. Ovo je zaslušaj i rap. Dosta. Jako iritantno, jako iritantno. On je poludeo, to je da je udar. On mora da plazi batu starijem svirava kad ide u ring, veri mi. Liči toliko da se iznervira da će da ubije Burazer ovo. Ali, da, šta sam teo da kažem? Eto, na primjer, kako iako si iz istog gnezda, i iako imate istu krv, a šta se smete? Kao da je ptica iz... Pa ne, ako ste iz istoj porodici, imate istu krv. Koliko dve diametralno različite ja ličnosti se stvore, ovaj... trener ples, jedan brat trener ples, ovaj je svetski šampion u kickboksu, al tako li čovjek. Ovaj nije svetski, jebi. Ovo je za sve muško. Nije brate, on je Luciano ogroman isto što trener. Luciano je trener Buras, Buras, Buras. Ne, još još gleda se kako udara čovjek. On je najveća muškarcina od nas svih ovdje. Buras, on kako pegla čovjek. Buras, moj biceps. Postajao. Luciano, brate, kod moja glava ima biceps. Ne, ali on je naš... Ne, lik je ogroman. On je prije uvijek priča kako želi smršavi ovo ono, kao izrizat se i čovjek je odradio to, realno. Lik kida, brate. I čak i kida kako pleše, lik je fenomenal. On radi na ozbiljnim nasupima, radi u ozbiljnim... Brate, sa Milicom Pavlović, brate, sa svim živima. Sad i sa novom radi. I sa Severinom, brate. Na novom sve radi. Na novoj TV isto radi, sad šta je bilo... Ne može bukvalno niko da mu kaže reč. Ti si na nekom načinu, mislim, pretežno, tipa ste onda zajedno kombinovali se kao jednu ekipu, spojio to sa futbolom, a kako ti ide, jesi imao neki background u futbolu pre? Da, ja sam ti od 7. godine u nogometu, on isto, i nekako ono bilo mi, znači cilj život biti u depri, ako se ostaje nogometa, i evo, sad kužiš, snimam kroz nogomet i nisam u depresi, nekako... Čekaj, što? Čekaj, dok si ti stigao, jesi teo profi, se baviš, se bavio? Pa ja sam ti imao, ja mislim, 6-7 godina, ono, 4-5 sati treninga dnevno, ono, 2-3 treninga, ono, svaki dan, i šabiti, ne znam, leći, ono, u ponoć, budi, ja bi se u 6, i, znači, cijeli dan, u školu sam tišao, si 4 torbu. Ajde da bacimo jedan fun fact. Sva trojica smo ovdje fudbaleri. Još veći fun fact. Vi ste neli zajedno? Ja i on se znamo. 10 godina nazad, možda i više. Stvarno? 10 godina nazad igrali smo u Dragovoljcu, klub Janu. Koji je tad bio, okej, bio. Da, bila je. Ono, top 3, 4, 5, nebitno. 12, 19, važi. Ne, i kao... Top 3, 4. Ja sam otišao ranije dosta. Ja ono sam završio i to, i školu, i sve, i pobegao. Važi. Inače, Michael nema, odnosi ima, ajte. Nema, nema. Dobro, ima. Let me pass, okej. I fore, ti si se izvadio iz tih govana, bro. Da, on je bio kao fuck this shit, I'm out, kao ja idem. Ja sam bio realan, CSGO igra. Ja sam igrao counter, ono, to je bilo sve cool. Mislim, ja sam imao, svi smo imali predispoziciju u tom svetu. Nije ono kao klasik, ma brate, moje koleno nestalo, pa jebi ga, fudbalska karijera. Da, klasika što je svima. Ja sam igrao i u Dinamu i reprezentaciji, sve to cool, ali to što imam povezanost, u rodu mi je jedan poznati fudbaler, on mi je objasnio meni i Čaletu kao, brate, ovo je život, džabe, svi ti milioni. Što si sa Gordonom sedio? Lomao. Ali ne, što je fora kao, budiš se u 6 ujutro od grčeva u nogama, onda ideš na trening u 7, odeš na pripreme u Ameriku, ne vidiš ništa. Ti si tamo 2 nedelje, ne vidiš grad, ne vidiš ništa. Zašto? Budiš se u 7 ujutro, ideš na doručak, stomak ti je ovakav, ideš na trening 2,5 sata, ideš da se opustiš u bazen, spavaš jer si mrtav. Popodne trening u 4, svi oni to znaju, popodne trening u 4 do 6, pola 7 trčanje u krug, jebeno. Večera je u 7, daj brate da pojedem nešto, spavanje i u 9 neka teretana. Dobro, to je ako imaš cilj, dobro, brate, ja imaš cilj. Da... Imali smo mi cilj, onda smo skontali, brate, cilj nije to. Ne, naprijed nije bilo tako. Ja, ono su boš kesto budu. Meni ti je bilo ono kad, toliko sam pokušao, brate, nisam se probijao, jer su ono kod nas teško uspije ako nemaš nekog. Ne kaže sad, ja sam bija top klasa talent, kužiš, ali mislim da sam ima nekoga. Da bi se probio, razumiješ, baš sam uvjeren, jer sam stvarno bio u tome 100%. I onda se samo skužija, jedan dan ću ja imat ženu, dicu, kao neće ih, ono, nogome prehraniti, ovih mojih 3-4 peljaka kuna, šta znam, tih 700-800 eura, kao mora nešto drugo i kužiš, tu mi je skućija YouTube. I onda TikTok. Znaš kada kad sam ja tebe prvi put vidio, sad sam setio, brate, ti si, brate, bio u drami sa onim Dennyom, brate. Da, Dennyj rad. Gdje taj batana? Ko je Dennyj? Čekaj, ko je Dennyj? Ja ne znam, čekaj, ko je Dennyj? Ko je Dennyj? Dennyj je lik koji ti je snijao s menom prije nego što sam upoznao. Dennyj je bio jako smešan lik, ja. Da. Ultra smešan bat i samo je nestao, brate. Aj mi slučajte, ko je on, najmi background, ne znam. Lik je, brate... Njihov start, njihovi su bili starter. Znači, nula follower. Iman, gledam šta ću i kad bila te grupa influencera, bla, mi tu uletili. Čekaj, prije nego što kažeš, izvini. To je grupa onako, Ridge Mimi Deni i Renato su pičke. Izvini, samo stavio da kažem gdje sam te video. Znači, samo sam znao da ti govoriš stalno
Dan je pičko, on govori Renato je pičko. Da, da, da. Da li je ta drama bila dogovorena? Čekaj, brate, ne znam, nije nam objasnio ko je, šta ti je. Čekaj, pola, dobro, dobro. Nisu ni dvojica, to ima drama. Znači, ovako, znači, ja sam ti ima tog prijatelja, to ti je Denije. On ti je moj prijatelj bija, i tu ti je bio još jedan Igor Marić. S njim Linkom smo se posvađali, bila ti je grupa, tu influencer, ja sam ima... Ja nisam tad bija influencer, tu je bila Mimi i još njih par. I neko od njih je napisao, Igor, taj, Marić ti je napisao će neko fake dramu. I kao niko nije ti, ja neću se dizati. Igor je bio jako smešan. To su ljudi stvarno radili u grupu. Da, da, da. Ja Igor je bio isto utro smešan. Ne, on je nestao isto. Ej, dodana se 30 u grupu, čak su bile i srpske influencerke. Da, da, da. Hoće neku fake vezu, hoće neku fake dramu da se vratimo. Da. Znaš ko? Miš da kažem. Da, reći kako će. A ja ne znam, naći kuži za probajica. Ela, mrtva ona. Čekaj, što se druži s onom Bixi. Imam poruke i te u telefonu. Ko je Brela? On je... Ela, Miroljub Petrović. Deseti, ali... To? Ne, a, bi... I ta, imam i te poruke. Biljana. Da, da, da. Izvadit ću to za kameru dok ne izbrisala, dok ne izađe. To sumnjivo, ali nije u toku. Ali njega prati. Ne. Da, prati 25 ljudi. Ja, čekaj, reci mi, okej, okay, i vi ste krenuli da snimate zajedno i što onda? Znači, krenuli, ne, on ti je poslao tu kao poruku u grupu za dramu i niko nije ti, ja nećemo se dizati na drama, bla, bla. Mi govorimo kao sidimo u autu. Ka, vas dvojica. Ej, kao, amu. A zato sam rekao, je bilo fake, teo sam da uvatim klip, brate. Znači, da li je drama bila fake? I ti kažeš, jeste, brate, razumiješ? I onda i klipujemo, kapiraš? Aj sad ponovi, aj pa ćemo. A nema veze, ali znači drama je bila fake. Ali da, rekao, da, ali mi smo ti... Ja sam pitao da li je drama bila real ili fake. Da, i tamanje odgovor. Da, mi smo ti doslovno uvjerili, znači, sve te ljude što su gledali, ne znam, mi smo ti zavrtili, ja mislim 30 milijuna pregleda u mjesec dana, mi smo od ničega krenuli. A čekaj, kad će mi se javio taj Batica, taj drugi... Da, Igor, mi smo se čuli s njime priko WhatsAppa. Deni, on njega zanima, Deni. A, Deni. Uglavnom, to ti je isto moj prijatelj iz Splita, bla, bla. A Junj nesu i on isto ne snima više. Šta, šta je snimao tad? Skečeve? On ti je snima nešto na YouTube-u, kao prilazi, ja bi ljubi. Okay, on je bio onako okay, na čoda. Ok, čoda, sam ja možda pomešao. Igor je zapravo bio isto to smešan. Komentare su bili hrvatski čoda, da. Da, da, osnovno hrvatski čoda su bili komentari. I ovaj, vi ste napravili dramu, a koja je drama, šta je bilo? Znači, taj Igor, dogovorili smo se s njime, taj lik koji se dogovorio s nama za dramu, kao da promijeni ime. U Stella, to je bila ta izmišljena ženska i da nam ka, javi se i ka meni se javija ka... uglavnom, da vam skratim, jer je to predugo, kao realno, treba ću vam pričati po uru o toj drami. Jednostavno, došlo je to preprirodno, jer smo se mi tili svađati, on se tija svađa, znao da... Smislite drame... neku djevojku da je u sredini? Da, kao on je bija ka ta Stella je izmišljena ženska, on je natira, taj Igor Marić, njim da se slika gola njemu. I kužiš, ona je kao naša prija, razumiš, i onda smo mi kao krenuli brani svoju priju i to brate, ti to. Vi ste napravili ozbiljnu malverzaciju u Brazilu. Da, ne, to je, fejkovali to je, život. A pazi, imate velika muda što priznate da je to fake, brate. Neko to do kraja čuva da je ono tajno. A to je bilo ono dicat, kužiš, ja sam kao realno bija, baš ono nikome nije znao, ono, kao doslovno niko, znaš, jedino priko nogometa, ali to ti je ono... Znači, oni su nas pratila, to je bilo jedini način. Ostala, doslovno jedini način. Ostala poruka ispred kuće, pratila, zvonila, kao kad ćete se pobiti, da je to bilo, išlo čak do boks meča. Da, što niste boks meč, to sam stavio... A ti ću, kužiš, on se nije tija tuca, Denijena, Denije boksač, a realno isto su visoki, a tija se tu s menom, kao lik već od mene za glavu, bok te, umazat će me, realno. Umazat će me. Da, nema šanse. Tako da ono, tako ti je krenilo i onda smo digli, ne znam, 30.000 followera u mjesec dana, ali nisam ima sponzora. Jer sam kužiš radija te drame... A ne moš preko toga, naravno. A ne moš kada to radi. Maš dve oštrice, digneš se, ali neće niko s tom. I kužiš, bilo mi ono, ne znam, za Hrvatsku ti je dosta stolja pregleda. Ja sam imali, mi smo imali 200, 300, 400, 500 po svakom videu, kužiš. To je baš i nama je bilo kao, zašto ja nema sponzora? I onda smo skužili. Da, sveći se kužiš, stalno u autu se snimali kao onaj Igor i Pičko. Da, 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 da. Ali kao... Renato i Denis su pički kao... Tad mi nije bilo jasno zašto nema, nam je sad jasno. Da, da, da. Sad mi, kužiš, jeti... Šta je, čekaj, s Igorom Marićom, šta je s Denijem? Zašto... Deni jednostavno je smetalo to što ga ljudi znaju. Da, da, ta... a Igor, ne znam, samo je s vremenom postao nebitan, ne znam. Objasnite, mene šalic. Zanima, vaše je prošlo zrče, sve bilo sam... A jeste, to je bio to ste vi. Čekaj, ti ne znam što je to. Da, vidi, evo ga, ne sme to nikada više. Ne. Kaže nekada. Odavde, znači kao. Kako mu dao? To je prije onog Sigma trenda. A uvati ga Andrija, ta čupka je krenuo da se diže i to je postao ono kao bye bye face, razumeš? Mm. I bilo je baš ludo i bilo je sve viral i ljudi su to radili kao ono Sigma i Chad i one gluposti. Ja, malo pre si rekao, kao, to mi se jako svidjelo, bye bye i Branko su bili go tera. Zašto misliš to i zbog čega? Ne, možda mi daš neki argument. Ja sam ti bija lik koji ti bija kad TikTok te krenija bija kao. Vi ste svi bolesni što ste skinuli aplikaciju, kao neću nikad imam Instagram, ovo ono. Ja isto, nikad nisam to da skinem. I ja, meni je bilo ono, počeo me guilty pleasure bit kao gledat Branka i vas kad sam tek skinija i njega i to, onda mi je bilo kao sam gledao.
Da. Spar. Meni je svaki video bio ono, stvarno zanimljiv. A sad su u bifu, ja bih ga pogledao više od tih videa. Hvala puno, brad. Beef. A nije beef. Ne, samo baš puno. Alo je pričan. Neko ima ženu, mislim, neko ima obaj. Jeste, nema veze, to ćemo znači. Ajoj, Fran Lauš, ono. Alo je beef, Janović. Vi sami procenite što nas nema već, ono, godinu dana, brate, ni mene ni Branka zajedno, tako da. Ajajaj, bolje da probavimo. Ako on ima nešto kaže, neka kaže. Ne, ja želim sa ostane na ovome. Nama treba pregledi. Mislim, ako Branko ima nešto da kaže, neka kaže, ono, čao Branko, ono. Ne, već kreće. Ajmo dalje, volimo ga. A jebi ga, my gypsy. Uglavnom... Kasama te kuravke da bi, Branko. Kasama te kuravke da bi, Branko. Ej, neče, znate da Mikael ima hidden talent. Ali kasama te kuravke da, znači, stvarno je romski. Branko me naučio. Ne, jeste. Da mi pokušaš kurat, tako ne. Seri da stvarno znam. Kasama te kuravke da, jebi. Ajde, kaži nešto na špansku. Aj, ne, turski. Koji će ti jezik? Izmislit ću. Nemoj sad neki... Portugalski. Turski. Nemoj, turski. Čaš olor je Amerike, mi lorine, ički je na maldrovi, ne? Opa! Da, neki drugi, da neki drugi. Da sam jazik. Koji, ljude, bude su nas mjera da trenutno zvrkuno ste izvijenimo, a? Šta je ovo koji kura? Španski, kako nas budu ti lik, šuriš sam jezika priđe lik. Pa nije, tak pa njima je, tak to što ta crna koža tuka, a? Ovo sam razumijel. Ovo je ruski, da. Ovo je bilo na ruski, da se je lik zna sam jezika, brazo. Lik zna sam jezika, ovo ništa. To je to. Nije mi jasno. E, ali jedno pitanje. Za, nije jedno pitanje, nego statement. Zamisli njega kolika koji se pojavljuje javnosti. Dobro. The color, ok, Black Lives Matter, ok, for start. Dobro, uskinut će nam cel. Sad ga gledaš i kao... Kaže, ne može. Oboli tebe kurac sa džiravom skinu. Šta će da izađe iz usta? Dalmatinski naglasak. Da. Ko je ekspekt ovog lika? A brate, išao sam u parangale, razumiješ, lignje punjene blitmo, a o, kapira. E, a ja te volim tako pored rive prošitat. A brate, o. A tako, ali jeste vam, ne znam. Koga se naučila taj naglas? A žuvi, moj brat, nema vez. Gde? Gde je žuvi, brate? Gde je žuvi? To je daje čak. Žuvi je isto... Vozi taksi. Da, ja šetam ka, glan, ka, ono... Ko je žuvi, ja ne znam ništa. Neka lik parkira, sva četiri. Žuvi, onaj... Ne, pozdrav, brate. Žuvi. A, taj bako! Pozdrav, brate. Nema pes. Pozdrav. Lik u taksiju, ja nisam mogu vjerovat. Lik u taksiju. Ono, pale, 104, znači, usred križanja, boli ga kurac kada stoji tamo. A dobro, boli ga kurac, Blaze i MA Tradom imaju svi milijana. Da, to je, svi su pozdrav. Pozdrav, brate. Ja jako volim spličenke, ono, baš spličenke su mi onako, uvek onako bile fenomenalne, ali bio sam sa jednom spličenkom, neću reći koje ime. Jel fenomenalna? To mora biti. A nije, bila ono moj zgradi. Ne, čekaj, molim te da prekinem. Ovaj lik, samo da shvatite nešto. Ovaj lik, ovaj čovek, tad si imao si Tinder, nešto si imao. Nemoj da pričaš, da sam radio. Ne bitno to. Burazer, vošti, na sve strane, naravno. Pikuje, hvala vam. Mi kao, idemo da odmorimo u Zagreb, idemo na 3 dana, blejemo, spavamo kod mene, izađemo možda, ali point je da vidimo Zagreb. Ovaj upali aplikaciju. Tinder Janović Jones. Riba, tu sam, da. Please, biscuit fest. Tiramisu odmah, molim te. More, cheesecake lagani, ajmo. Gde si? Ja živim u tvojoj zgradi, 9. Ova riba kaže, a ja sam ti u ovom kraju, razumiš, 17. Zgrada pored mene. Ovo gusere, znači pizza preko magnet. Tindera, preko Instagrama i to se mi našao request. Mrci pizza magnet, mršu pičku mati, došli smo da odmaramo. Brate, ja došao kod njega. Naše, pored Riba živi zgradu pored. Riba živi zgradu pored, brad. I nebitno, i lik je uvati i naravno tamo cepa 3 dana blej, nije ga ni video. I mene zove, ne, slušao. Ne, dođe on u 6 ujutro, brate, veruj. Slušaj, ko brate, bilo je ovak zezanje, brate, znaš. A nije dobra devojka, stvarno. Ne poveću, kaže dobra devojka. Slušaj šta je radio, bato. Zove me u 4 ujutru. Zove me u 4 ujutru. Kaže, brate, ti si moj brate, tebe mnogo volim. Šta se dešava? On je otkinuti posle nekog izlaska, ona hoće da spava. Lika puko gas. Liki prevrće sve po gajbi. Penje se na 100, mene zove u 5 ujutru. On riba jedna hoće spava. Otkriva ona gola i kaže, javi se mom najboljem drugu. Kreće gavari u gajbi. On izlazi iz kuće, on ide za njom, kaže, važi, zaključat ću te. Pravi lom. Ja pitam, čekaj, zar ne živi, zar nisi došao sve kod Michaela? I on kaže, ma daj ga tu zgradu pored. Ja ne znam šta se dešava. Ne, bolji primjer koliko je bolestan čovjek. Ne. Bipovat ćemo ako je nešto baš heavy. Sve je heavy. Dolazimo u Zagreb, skidamo majicu, hardvou. Skidamo majicu, hardvou, terena se, oblačite majice. Niko ovdje nije skidao majicu, ovo kao normalan klub donekle, nemojte ste seljaci. Jedina 3 Srbina i ja 4. na pola. Kameleon klasični. Idemo taksijem. Taksi dolazi, Ksenija je zvala. Vidi lik srpsko ime. Odakle ste vi? Iz Beograda. Vaša vožnja je završena.
To je najgore iskustvo, nikad si izbacio ispod nekog mosta. Znaš gdje nas izbacuje? Ispod Savskog gdje su ono sve ono fast fooding, znaš. Izbacuje nas ispod mosta i ja isto pijem, ne znam gdje sam, niko ne zna gdje smo. Nik nas izbacuje iz kola jer je vidio Ksenija kao srpsko ime, what the fuck, jer je čuo Beograd, nebitno. Ovaj prepijan, ja donekle, mogu da ga pratim. Nekako se spawnujemo ispred moje gajbe, a njemu se ta riba nije javila. On je imao noć pre nešto s njom i nije mu se javila. Ksenija. Ne Ksenija. Ta riba i ko živi pored njega. I, lik blizu ispred moje zgrade. Ja idem kod nje se zgajbi. Ja rekao, pa kako da ideš ovakav, vrate, riba spava niti se javila. Boli me kurac, ću ubijem vrata, ću prođem kroz vrata. Ja rekao, brate, juče si upoznao, ne možeš. E, Hrve, veri mi, samo vidimo se ujutru, sutra, ja idem sad. A on kad je 10-10, džabe, ne može, ne može dođe. Džabe sve. Veri mi, evo, telefon, imam internet, vidimo se sutra. Dobro, Andrija, laka ti zemlja. Odlazi, Buraz. Laka ti je zemlja. Ti si otišao. Kako sam otvorio vrat? Ispričaj. Ja sam mu pokazao trik, kao što ja nemam ključeve, možeš da otvoriš ona klizna vrata rukama i baciš ga na senzor prst i otvore se vrata. On je broj jedan provalio u zgradu. Hvala MUP Srbije. Jebi ga. On je kucao na vrata i vređa ih. Što se ne javljaš? Prvo, gde si? Ne, ne, jeba si vam. Šta se, a zavis ribu? Radi, radi. Zato te šalje ove poklone rođendanske. Šta? Ma ne to, ne ta riba, ne ta riba, nije to ta riba, to je druga. Ma sabi ti, nije nema. Devojka spava, radi 9 to 5, normalno upoznala vaj, oče. A on banu tu treći dan! Oče malo, naš, kao srpsko seme u sebi, idem sutra radim, sutra opet ovo ono. Riba radi u kafiću. Zaspala, zaspala, spala. Ovaj provalio u zgradu. Nabija na vratu. Urvo, jebim ti mater, otvaje vrata, šta ti, šta ja, kako ne možda mi otvoriš vrata, k'o da su u braku 20 godina, on mene zove, znaje dva dana. Zove me, šta bre ona, šta ću ja uđem, tad me zvao, i to što upenje se na sto, onako molim taj da barem zastimu, ja da spavam, devojka, neću da spavam, devojka, i na stolu skače. Devojka violated, onako kao, jebote, who expected this, niko. Ali, ona je pristojna, ona je otvorila vrata i opet primila kurac nakon što je vidjela rulet. Znači, ne. I on. Ja rekao, sad će spava, tamo mršu pičku mati, ne mogu te slušam više, zoveš me 5 puta pijan. Išao da provodiš u zgradu u mom kraju, rekao, ne znam ovog lika. Dolazi u 6 ujutro, lik nazad. Koja kurva, ja nešto kucam njoj na vrata, neće otvori. Šta si očekivao, Buraz? Dobro, opet se kanala, brate. Za kraj dana, da bar nije, onda je upravo, ali odbro. Still hit do, still hit do. Brate, čekaj, stani, ali ja, ono što, prekinuli ste mi, ja ono što sam teo da kažem. Čekaj, ja obošam... Zerima, probaj čuti. Baš si baraba dok prije. Oh, u pozdrav, inače Zerima probu klub. Zera. Da li će ovo se čuje, a? Ajmo! Ono što sam teo, ja obožavam devojke iz Dalmacije, brate. Ali jedna stvar što me turn off je najviše. Dok imamo seks. Ne. Dobro, ti si ove soli i nimoski. Slušaj. Ne, ti si ove soli i nimoski, brate. Slušaj. Ja ajme, što mi radiš? Ne, ajme, što mi radiš? Ajme, meni, asti gospe. Asti gospe. Asti gospe, ajme, mene, što mi radiš? Ajme, mene, što mi radiš? Stav ga brzo. Imali smo neku frku sa tehničkom poteškoće, što bi rekli. Ako se vratili sve, zvuk je dobar. Izvinjavamo se. Aj, mi nastavljamo dalje. Šta sam te ovo spitam? Hvala šar. Kad vi upoznajete zapravo Lazy-a i celu ekipu, kad ta kombo nastaje, pošto ste vi svi jedna velika ekipa koja je meni baš do jaja, ili to Hrvatska, YouTube, mislim TikTok, ako god, influence scena, je meni baš cool, iskreno. Mogu da se ubaci. Čekaj, i sad su krenuli rizlere što je meni bomba, samo kao, kako, gde taj spoj, kako što je stupio. Zrće. Ali, Izar, niste vi prvo Elu upoznali Adrija? Da. Ja sam vidio Elu da je blela s tobom pre toga svega. Da, znači ja sam upoznao Elu preko jednog prijatelja jer on s Adrijan išao u teretanu i onda smo se mi sa nastavili družit i onda je ona zvala na Zrće za ovaj šut, za ovo ono što smo mi radili isto. Ono, bazeni ono. Mislim da imamo najluđu priču. Da, tu priču sad treba iz početka ići. E, ali ajde, ispričajte nam onako od početka do kraja tu priču, onako da imamo baš onako dobar segment. Prvi dan, ja nisam tija ići, imam ti, ne znam, 40 eura u sebe, nemamo kartu, nemamo smještaj i... Bilo prošao jedno. Da, i nema ni za prevoz, znači mi nemamo kako tamo doći. I nema šanse da ide, ka, ja sam tija ići, ali ne mogu financijski ja to izdržati. I ja govorim Anti da neću ići. Navečer gledam storije, mukam jer što nisam došao. I govori Ante, mi idemo sutra kao god okreneš. I kreni na put, znači sa 40 eura, bez karte, svako. Bez karte, znači ikakve, bez smještaja dogovorili se spavati u autu. Mi smo vam spavali u autu,
koliko ono? Ispred nekog nogometnog terena. Ispred ovdje neki teren ima nogometni. Mi hlad jedini bio u Novalji, sam smo parkirali tamo. Znači mi niste sjetiti što smo mi prošli. Na prozore, da ne bude... Da, i uglavnom Nela ti se, on ti se slikava ka zelen kupač i bla bla, i onaj za kompenzaciju ka pitao ga šta ćeš, i on je rekao ka, onaj, hoćeš pare ovo ono, ma neće pare, mi nismo takvi likovi, i ona govori ka, hoćeš šta znam šta pitao. E, karti. I je dvi karte i on govori kao top. I onda dolazite u VIP sekciju i lupaš sa vajvajem, brate, po bulje ovu elu. Ali smart move! Ojde! Ali čekaj, smart... Ne, slušaj, ne, mor... Smart move, zato ste tu gdje jeste. Izabrali ste priliku pre para. Pa da, skapirali ste moment, skapirali ste moment jako rano. Neko bi retard došao kao mnogo srpskih influencera, dođu uzme 200-300 evra i nestanu. Vi ste došli, pripoznali ste priliku, jebi ga, brate, zato ste tu gdje jeste sad. I, šta bi on? Pa ne, mi smo znači došli, nismo imali ni došli za šank i kao, gledamo novčanik, brate, pojeli pizzu, imamo kao sad svako 20 eura kao i dolaze Secret i ovi iz Džumbusa kao onako plik dali onih kupona za koktele. I ti došao do mene, da. Ti došao do mene, bija kao, ja gledamo kao, jo te Panković, brate, i dolazi do mene gori, kao nešto, te Brian pita ovu ribu kako se zove, bla bla. Ka, pa mi reci, ja ono... Ja se nećem u kome to bilo neće lajati. Slušaj, zato što si ti ubijen koji ja bija. Ja gledam kao... Alo, to zoveš kao... I ona govori, a mi tamo ostali bez kupona, znaš. I nemam više za pit, ja sam stojim na šanku koji jezavac. I ovaj, ja tebi rekao ime, ona mi rekla kako se zove. I ti mi daš, ovaj... Da mi i ti kupone, brate. Ja te slavim, ono... Ja sam kupone, ja sam kupone bilo ono... Kod onog šanka tamo, kad uđeš desno. Ja sećam, ja sam prošao i oni su bili u fazonu, okej, što niste tamo s nama, što nisam skapirao. Meni delo je kao da ste vi svi znate, selom sa svima da je to vaša ekipa. Mi smo to mislili, baš smo pričali o tome, ovo dvojica, brate, nisu znali da snima u ekipi do jaja što su tu. A oni najrandom došli, vi što nismo znali. Oni s 20 eura znaju, ili ću pitamo Panjkovića, ili idemo Max 5, sve na 17, ja busem broj. Ja kad sam prišao, mi bleli normalno, nisam bio u fazonu, sačao te častim što si me pitao. Ja random ovako, ja sam mislio da ste vi otišli da muvate ribe, zato niste s nama u krugu. Ja bio u fazonu, e brate, hoćete kupone. Sam dobio više kupona, ja bio u fazonu, delim svima. I on kao, i vi kao piću, ne držite piću u ruci, ja kao hoćete kupone. I ti kao, pa ono što znam, jer koji ti brati, daj kupone. Kuš, ja nikad nisam bijali brate, aj, daj. Ne, ako je on gurno kupona, aj, pijemo sve. Nekao ste došli do nas bili, bilo je do jaje. Baš je jako. Ali mi smo ti došli, znači, tu ispred neki lik, ne treba da karte, lika nema, crkamo mobitel. Mi sad našli lika i on kaže, nema mrtve karte. Ono kao, da ćeš mi karte. Trijali smo opično. Okej, evo ima neke dvi VIP, kao, eto ti te. Mi ulazimo u VIP i vi ste onom gore dijelu. Vi ste gore u onome, kao, influence dio. Ja... Ka, on meni, šta ćemo sad, ono, brate, samo se praviš kada pripadaš tu. Ja ti idem uć i dođe zaštitar kad, di ćeš ti, ja njemu ovako ruku, znaš ti ko sam ja. Brate, ja 2000 followera na Instagramu, da. On ka, sorry. A ja ovako ne ulazim. Sema. I ovi iza mene. Ja ulazim ovako. Ko jebi ga, brate, ja, video. Lik video, Lik video. Da. Lik video, Bob Marley kao, brate. Sve mi jasno, ne smem da mu kažem reći, ne. I ja dolazim tu i sad mi ono... za to. Razumeš, ti kad tebe vide veruju da si neka zvezda, razumeš? Pa kuriš, ja sam bio kao, boli me kurac, kao... Nemoš što da izgubiš, nemoš ništa za sve. Može me potirati ili kao nemaš što izgubit, boli me kurac. Da. Ja, pritom to, kad ali, ste vidio ali nas... hvala Bogu, znaš koliko ste imao sreće, ti dobijate VIP karte, da bi ušte prišli da influence dena. Da su bilo običaj i ne bi mogli doći tu u životu. Pazi, ja koliko se sećam, ti si otišao u Katar, Džumbu ste odveo tamo, karte, ti... Nisi imao to. Ti još tad nisi bio džumbusom, ti si otišao na svoj račun. Nije on uopće. Znači ti si otišao na svoj račun tamo. Da. Kakva je situacija? Dolazite u Katar, ne znate šta se dešava. Šta vidite u tome, u tom odlasku, kako se osjećate? Da li vidite neku svoju budućnost moguću odlaskom? Jer iskreno, tad je bio najveći influencerski hype. Ja sam njima govorio, znao ti je, znao. To je bio najveći influencerski hype. Razumeš, u jednoj niši. Znači, pošto si ti već pre toga bavio fudbalom, imaš neku nišu tvojeg kontenta ka fudbalu, kad ste vi otišli tamo, vi ste napravili celo exposure Balkanu, jer niko drugi od influencera nima šta da prenosi. Ne. Vi ste bili jedini, ali, znači jedino ti kind of scenes. Ne može doći, brate, ne znam, Budenito na svjetsko, kao ne znam, nogomet. Dobro, ja okej, ne znam. Zera. Uglavnom, nebitno, samo da vam kažem da meni je to bila situacija kad sam se mislio ostaviti kao ovoga. Jer nisam mogao živjeti više od toga, tu imam 100.000 followera kao na TikToku, kad, ne znam, nije to neka brojka za Hrvatsku, je, kad vi stvarno imate puno više, veće brojke nego mi. I ja sam se htio ostaviti toga, i mene Džumbu zove na poziv, kao i javljaju mi se i gore, kao ću ući. Ja govorim, jedini način da uđem ako mi platite kao put u Katar. Ja sam u to virova,
Znači ja sam virovao, sam iz 2018. Sve ili ništa, da, kao, znači, kao ovdje kad su bili. Znači to svi znaju mene, kao, znači 2018. na svjetskom nas isto bija. I da sam to snimao, Bog zna gdje bi ja bija, su to šluđe priče, ja nisam imao para i snalazio, ja sam se isto, sa $5 se išao na finale svjetskog. Sa 18 godina, sam i lažen mater da idem sa kondicijskim da bi me pustila, razumiš? Razumiš, tako da je bilo ono, jebi ga. Šao mi, mama, izvini, mama. E, izvini, mama. Uglavnom, kaj šao sam sve ili ništa i sićam se smo bili kod vas u stanu. Tamo na zadnjem, ne znam neko je to kad, zadnji ono kat, ja sam se bojao. Dva dana prije. Ja sam tebi rekao, ja se sićam toga, da ću digni minimalno 40.000 follower. Sviđaš? Pa ja sam njemu bukvalno govorio par dana pre toga, jebote, evo ga Katar, god ode, mora da ide, objaviš tamo sliku, znači exposure, explore page, hashtagovi, samo će Katar biti Instagram. Kogod ode, napravio karijeru, sigurno. Da, oni su kao, još u niši futbala, brate. Nije to još, da, nije to kao, a, lagan, easyway. Da, easyway, Katar košta realno 10 soma eura da bi otišao. Ne, naš put, da, naš put, sa, da, 50.000 eura, mislim da. Uf, jebote. Uf, jebote. A ja nemam, kao. Uf, jebote. 50.000 eura. Pa naravno. I šta znači 50.000 € vas je košto Katar. A mi se znana 17 utakmica, ja 15, nismo mi to sve plaćali, ne kažem ja, kužiš, ne, to naravno, nego to je vrednost. Pa, Džumbus se plati 50.000. Ne, Džumbus, ne, duga kombinira. Znači Džumbus ne riješio smještaj i put. Njemu nisu riješili ni smještaj ni put, a sad reka da nema kamermana, da kužiš, da jednostavno mi trija kamermana, oni su rekli imaš nekog svog, ja govorim na Antu, onda sam njega uvalio smještaj. Kužiš, mi smo se snalazili uvijek konstantno. Za nije i Čoda isto došao kod nas. Čoda, Čoda, ma nije, ne smeta njima, oni znaju da je to tako. Ovaj, i ono. Pa nije, pa znaju, oni mi nisu rišavali. Treba mi 20 eura za drugara. Mislite ga, kakav je ti. A slušaj, ako želite dobar kontent, meni treba kamerman. Ka, a kamerman je moj prijatelj koji onda mora tu spas menom. Dobro meni, dobro njima. Ka, svima, da, i? Da, svima, imali smo prijatelja obiteljskog, od moje materije najbolje prije muž, koji se bavi preprodajom karata, nebitno. I uglavnom, on je nama rišava te karte. I od te karte su cijena, ne znam, finale 3000 eura. Dobili smo, znači, jedna. Znači, mi smo 6.000 eura dobili besplatno. Kužiš, otvaranje je bilo 1.000 eura. To sam isto dobio besplatno. Kužiš, te karte su bile. A naprijed Tomi Džumbus, kužiš, nije rješava i da nema, kužiš, tog čovjeka. Kužiš, meni se sve trebalo poklopiti. Toko si htio, brate, ono, vizualizovan sam. Tako da, ja znam, kužiš, da mi je Bog, doslovno Bog dao jednu šansu, rekao, evo, odi snimi. Ti ja si bil influencer, evo, odi, dao jedno prvenstvo, opet će to dogura daleko i kužiš. Ja. Brate, ja se ne ježio pogledaj. Ne, ko je ludilo, zato sam ti to išara sve kužiš. Da, to su ti zapravo značenje te to važe. Mislim, nezano za taj i za prošli, jel tako? Da, da. Kod Zoran bar nešto, neko ja umreću s osmekom, kao napijem se, pa isto tobiram prsa cijela. Oni se tobiro 50.000 eur jebili, jer. E, čekaj, Čoda isto bio tamo s vama isto vrijeme, jel tako? Je. S obzirom da je Srbija, kad je Srbija ispala beš, u prvom krugu je Srbija ispala? Jel 10 dana, tako nešto. Ja, 10 dana, mi smo riješili tu smještaj i kužiš, ono, samo nije to nama bilo čuda, wow, kužiš, nego znamo da i on ide snimati i ka, realno. Bolje zajedno, brate. Bolje ne, zajedno pa, i pričam. Mu, to kaže. Ne, pa čim neko kužiš, raži ti radiš još jače, samo kužiš, ideš u krug. Da, i kad sam ga sra, on me tu ostao, i njega sam, zamisli s priče, i njega sam upoznavao na Zrću, da, i to na način, da. To ti isto prejaka priča, meni je bilo kao, ja gledam jebote Čoda, ja govorim, Anti kao, ja no kužiš, mi nismo bili influencer, mi smo jezalci, kužiš. Ja govorim, Anti, brate Čuda kao, amo kao si s tamo, amo vić s tamo priča, razumiješ, to ti je bila ta situacija. A to ti je taj baš osjećaj kao kad želiš da možeš, samo moraš da se potrudiš. I mi ti došli tamo kao sili stol do Čude i kao ja idem sad si s tim, on govori, tebra Renato, to što sam Srbiju ne mora, znači da kao, da smrdim kao, i kao, i daj mi ruku i govori, jasno ti komentira kao TikTok prije, 2-3 mjeseca prije da trenutno držite kao TikTok hrvatsku scenu, ovo ono. Ja govorim, nisam ni vidio kao, kužiš, kao doslovno nisam vidio taj komentar. Nije nego kao, ja sam, meni ti to bilo kao ulipšano, meni ti je to doslovno ulipšalo kao Zrći. Kao ja sam bio najsretniji lik, jer kužiš, opet neko ko je toliko dugo na sceni, ima tolike brojke, mi je pripozna kao moj rad, razumiješ, niko mi prije nije došao, razumiješ. I uglavnom, i radi toga, ja sam tu njemu rekao, brate, ja ću ti riši karte, u Kataru dođi s nama, ja sam tad već rekao, kao mora nići u Katar, razumiješ, ja sam doslovno pričao. E, sjećam, bili smo u Zagrebu na ručku u Bataku, ja sam bio tu kad smo pričali, kad smo rekli, brate, možda možemo mi da ti pomognemo, uvaži gdje s nama, ja se toga sjećam. Brate, to je napravo veliki eksplozor, vi ste od toga razvalili i dobro ste iskoristili nakon toga, jer naši ljudi se vrate i zaborave, vi ste gurali hype, gurali, ja mislim da treba samo da gurate i sve snage i dalje i da izgurate. Dobro, isto ima malo taj faktor isto gdje Hrvatska stvarno se pokazala u fudbalu. To ogromno. Brate, to je veliki faktor, svaka čast. Ja vidim, dam jedan savjet koji je malo bolestan. Ne. Sad kad se ganja iduće svjetsko, Europsko, Njemačko, Frankfurt, da. Brate, nek jedan ode u mrtvi zatvor,
da neko napuca spida šakom u glavu. Uzmite sliku s njim, napravite neki marketing move. E, to smo mogli da mi smo nalovili, ja sam nalovili, ne možeš njega, brate. Ja sam ti trčao za, za njim na finalu. Bija ti na stadionu do nas, na finalu svjetskog. Lik ima 20 zaštitara oko sebe. Majke, da, ko da je Ronaldo tam. Security, svakako. Ko da je Ronaldo? Ja sam mu brat, ja sam mu brat. On dođe i pokaže Edima. Nema šanse kad vičeš za njim, ne može doći. Ima stream, ali lakše ti je, ne može doći do njega nikad. Znači, niste ne, lakše ti je doći do Ronalda, ka, ali znaš šta ti još kad Knoldol tamo bila? Brate, vi niste svjesni koji je to kamerona no, no, bila tamo. Čekaj, Knoldol je tek skočila, neko pojena nas koji je dobio hype, promijenimo se život, sigurno je bila ona. Dobro, vi kažete da smo mi kad promijenili, ne promijenili scenu, ali da smo odradili posao, ali šta je onda ona? Ona digla 3 milijuna followera, a mi 100.000. Čekaj, ako ste uradili isto što je ona, kako je ona dobila više followera? Znaš ti ima sisur da je burazeru, sad ću ti kažem. Brate, riba je bila na Piers Morganu, brate, bila na američkoj televiziji. Šta pričaš? Zato što je bila, ona je bila zapravo najkontroverznija ličnost tamo, zato što je u muslimanskoj državi koja se skine. I tako je eksplodirala, znaš. Pa dobro, to je mudro od nje, ali čak mislim da ona to nije znala kada se ne može, nego samo došla i baci se. Rekom sa Jamie Foxom posle vrati. Čekaj, ste vi tamo s njom bleli, snimali tamo? Ne, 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 ona ti... Posledno sad... Tu je ono bilo kao, ej, ovo ono... Kad ne zna nas da će se lipo javiti, sad joj Ante bija prišao kad smo bili... Vidio sam to neki... Sada se tvoj story! Sada si prišiknuli, šta je? Ja sam bija kao ujebote, ono je tamo... Čeka, ono izbacila si se, slikaj se s ljudima, ja ono kao... Mm. Kao, ajde, daj do... Čekaj, vi ste bili dobri pre toga, da? Ma ne, kao bilo ono... Mislim, ona se mene boji, kao ja sam došao, kao do nje da sam joj šaku, ona bila kao, ne znam. Oh, neću šaku, bre. Fist, bre. Ali uglavnom da, sad je bila malo... Šta, nije? Odvojna, kao, baš je... Dobro, drugi se zrejko, ni to znaš, jebi ga. Si stripovala sad, a? A, iskreno, ne znam, kao, ali... Možda završi nije na neko raspored. Znaš, ono, kad osjetiš kao da ti je neka vibra, kao, ono, negativna, moram reći, kuriš. Ono, neprijatno ti tu biti. Da, samo bolje da nisi u toj prostoru. Ej, onda, kao, aj bugi to. A ko zna koliko je ona para uzela, brate, od toga? Ne znam, ali ja bi drugačije to odradio, ja da se ona bi otvorio OnlyFans, tamo digao milijone i... Tako je, brate! A znaš što je fora? Ona nije morala da se skida. Ona je mogla isto da bude obučena sa grudnjakom i samo sa hrvatskom zastavom s grudnjakom i čao. Ona možda za promjenu da se obukla, kao, opet bi, kao, ono, kuš milijona digao. Znaš se OnlyFans obučena! Znaš što meni to je čudno? Ja ne znam ko je njen menadžer i ko nju vodi, ali brate moj, koji kurac ono, kad to što ti kažeš, ona je otvorila OnlyFans, ja ti da, se kunem. Je... Samo da, gle, samo sliku, gle, brate, sani, znači samo isto da bude, samo da sedi za stolom. I da radi ovdje, ima gif, o. Da, da. Svi su ovakvi sa hrvatskom zastavom, svi bi to radili. Brate, znači, to su mi baš komentirali kad smo bili u Rubi. Brate, to bi bili milioni. Ma ne, to je ne znam. A mi ste vidio ono pravilo ovo? A mi ste da Knoldol pravi pa? Da, ali kažem ti, nama je to promijenilo život na način da smo sad živimo do ovoga, kužiš, sve prije toga sam umira i ti ja sam se ostavi, tako da sad samo guramo, sad znamo i... Pa i njoj i vama, samo što ja mislim da u vašoj sferi vi ste to dobro ukvirili, one u svojoj sferi, meni to baš cool. Nešto je bilo jako dobro, sad na primjer da mrđujete sa drugim influencerom, na primjer ti bi trebalo se spojiš sa Jotom ili s nekim, da radite challenge, on zove mnogo jake futbalere, da radite challenge igre kod njega. To ću ja isto sad raditi, ja ću snimati. Ali možeš kod njega doći, veruj mi, šibneš ja mogu, ja sam dobar s njim. Ja mogu da mu kada pitam. Znači, jedini čovjek koji mi baš te ja snima na Balkanu je on kao. Zato što on baš snima ono što ja sniman i realno jedini... On je prvi na sceni koji je to uvijek kada snima. Kad bi gleda balkanskog uzora ovoga što ja sniman, kužiš, normalno uvijek bi gleda njega kao. Tako da... Ja mogu te spojiti, ja mogu te spojiti možda da snimite nešto, je bilo bomba. Pa bi, mogu to bi izgorilo, to bi izgorilo. Da dođe on kod vas, svi kod njega, on je napravio sad... Ne, da ne spojim. On je smedrevi, znači. Da, on je smedrevi i napravio jednu halu u kojoj snima sve. Da, radi radi Mr. Beast type content, vi ne verujete šta je on sve. Ne, vi ne verujete šta je on sve sad snimio. Čekaj, koga od Danito što snima Mr. Beast? Pa dobro, Godenito na rođendan, brate, jahta, autobus, gajba, šta se žalite? Da, koji da, tu radi na Balkanu? E, brate, na kraju dana, znaš što je fora? Život je igra, razumeš? I bitno je samo ko je kako igra, ko uzme joystick, ko preuzme. Tako je, da? Tako je. Razumeš, to je bitno, da li ga uzmeš ili pustiš da propadne. Da, ali cilj je da igraš, brate, dok ne pobediš, to je fora. Kažem ti, kad bi mogao birat, bez bilo kje na sceni, ko mi snima, kao snijam s njime. Sigurno. Bar ja vidim. Moja utakmica. Đorđe, čuješ? Gle podcast Burazerom, šibni poruku, on će tebi. Ajde napravimo taj kolab tebi. Ajde više, ajde. To je bilo dobro, bre, jebote. Ko može više na nogu, a? Opa, opa. To je bilo napet, aj. Ne, pa ne. Znaš koji mi je rekao na nogu? Znaš koji mi je rekao? Daj neki broj. Šta, u čemu? Žonglira ka na nogu. Na nogu. Tebi? 56. 1700. 972. Oh, shit, what the fuck? Sa 12 godina i onda sam rekao ka nema šanse da više ikad budem bravo u životu, jer sam radio 20 minuta i bilo ono... Dobra, kako si to brojio? 1, 2, 3. Kako u razred? Njemu dajemo da broji pare. Da, to je, to je. Moja utakmica traje 90 minuta. Vaša žurka traje cijelu noć, moja 90 minuta. Aleksić Mota.
E, znaš šta sam skontao, stvarno, dan pre smo snimili epizodu sa Šarketom, brate, počeli smo da hejtujemo sve živo. Lik ima influencera, slik ima i na mene utječe. Koji smo mi kurac, oni stvarno influenceri. Šta reći da ste vi dvojica stali sa TikTokom zadnjih? Ne, on se sad vratio. Ja sam se vratio. Dobro, ti si napravio comeback. Ja sam stao ono jedno 6 mjeseci. Pravili smo što najveću organizaciju za podcast. I napravili smo sve što treba, imamo još par projekata koje radimo. Jedna smo tu malo stišali sve kako bi sad napravili boom. I sad kad je ovo krenulo, ovo sad šiba. Ja sam se fokusirao na muziku, na neke druge još stvari. Završavali smo cast, naš studio i tako dalje. Znate, na studio nam Grammy, to ne znam da ste vidjeli, ali u svakom slučaju, znate, imamo listu 162 gosta. Razumeš, znači mi napravili smo fullano, totalnu logistiku, sve, svi živi hoće, kulim je ideja, kulim je koncert. Uložili smo dosta para, ono, uložili smo krenuli. I onda smo uboli Max Bet, veliki pozdrav za našu braću iz Max Beta. Uboli kao 17 u Orfanelu favorit. I da je ukinja na Lajda. Između kojeg broja se nalazi 17? Između kojeg broja se nalazi 17? Između kojeg broja je 17? Da. Što da ti stvarno kažem? Misliš da ne znam? 25-34. Znam svaki broj, svaku boju na ruletu, ne zbog moje burne prošlosti, nego... Šta je pored osmice? Šta je pored osmice? 11-23. Ti me neko spored? Ili jeste? Je, ne trijaš, kao jasno. 30-23, 11 je tu, 10-ka, 5, crvena... Brate, lik sveza, what the fuck? Brate, kad su bile kombinacije Dragovoljcu, šalje one poruke, zani sign up. Nemoj taj inside hustle. Uzeo svaču lišu kartu. Uzimaj, slikaj me osobno, brate, da se registrira na tvoj imao. Oooo, lik je mafio u prošlosti. Dobro. Kod comebacka, brate, realno dobro comeback sam napravio. Mislim, ja mislim da sam solid. Ne, nego comeback do ja. Mislim, solid, ono, dobri su pregledi, ono, ljudi su... Ona je PewDiePie, ona je bio bolestan. Da, krenuo sam baš da snimam iz YouTube. Evo, to ljudi nisu toliko cenili ko ostalo, to me nervira. Šta? Za PewDiePie klip. Nisu toliko se ishipovali ko na ostale stvari. Znaš zašto? Jer je malo duži video Balkancima, se jednostavno ne da. Da. Ja sam počeo aktivno za YouTube da snimam i stvarno kidam se. Ja mislim da je tvoja publika tebe navikla gledat na TikToku gdje je kraći kontent, ne, teže se na duži. Ali YouTube vremenom se isplati. YouTube snimi klip od sad. Lakše obrnuto, zato je YouTube baza. Slušaj, YouTube je baza. Ti s YouTube-om moš lako na sve društvene mreže, a obrnuto mogu teže. Ali YouTube će se isplatiti kad tad. Ja verujem da će YouTube kroz 2-3 mjeseca krenuti bolje, iako sad nisu neki pregledi, ali jebi ga. Na tvojem vlogovima je to? Da. Da, ali Kajanče ne možda ne krene brz. Idemo jako, izbacuješ, snimio si još, imao bed lik, spoznam 10 vlogova u šteku, on samo štanca, sad si baš ozbilio jebi kem. I vaši vlogovi, tu kida mnogo. I Rizleri kidaju, samo onaj audio, dobro to ste audio, sjebali, da. Jebi ga. Ali to je čak dobro, sad sjebane će iduće epizodi, kao biti jebo to ispostavljati sa audio. E, šta bi s tim, šta bi s Rizlerima, da? Pa imamo mi dosta ideja naš, ali... Čekaj, smislo... fun mention, sve ribe su prošle kroz celo društvo te. Uf. Da, pa znamo ih ovako. Da, družimo se s njima. Ali, pa to su drugarice, šta? Da. Kako je rekao? Polovit ću mikrofon. Kad nisi trebao da kažeš, pokušava ovo zadnje. E, da, ajde kad smo već kod tih Rizlera, odnosno kad smo kod Rizlera, kako je bilo sa ovom devojkom što je snimala sa Simijem? Ratkoslava, da. Mi smo te bili u klubu u 3 ujutro. I u Secret. Ne možu ovo priča kako počne. Nas 4. Ono, i ovo, 3. Znači, ja, on i još ovaj moj najbolji prijatelj, Dis na Antu, i uglavnom odlučili smo kao krenuti u 3 ujutro iz kluba po nju i došli smo ti, ne znam, u Beograd ujutro u 8, a snimanje bilo u podne, kao u 12. Ja smo ti samo nju skupili, išli odmah pokazali i došli na snimanje. Mi trebamo interneta, kao svi snimali. Čekaj, vi ste se cimali, odakle? Iz Zagreba, iz kluba, u BG, u neko selo kraj BG-a. I onako dolazimo tamo. Simi je bila sigurno. Tamo Simi živi. I ja i ona je kod neke babe spava u nekoj kući i ja ti kao nemam interneta. Ja ti nemam internet i kako da ja sad nju kontaktiram, ne znam spava. Da, kuca babi na vrat. I okolo ti idem od kazina do dućana, lovin internet i ženska ono budna osam tamo maše s prozora izlazi. Izlazi brate, naš Luka je. Ulazi u auto, a oko iznad Renata stoji. A dobro, isprozivila je baš Simija dosta. Čekaj, i što se desilo, vi pokupiti i nazad? I odmah nazad, odmah na set. Odmah na set. Snimali me osa na televiziji. Dobro, snimali mi, brate, ove energije da izvučete. Ma ne znam. A bili smo hajpani, je bila prva epizoda. A i uložili smo, ne znam, 2-3 hiljade eura u samo produkciju, tur, a još su kamere. Još su nam uskočili. Ne, brate, koliko imate pregleda? 600 hiljada. Dobiti sad kao novi kanal. Da, da. Džabe 20 story, 20 influencera, sve kogod je delio. 500.000 pregleda 600 dobiti na prvom video, prvom kanalu, to ne postoji, to ide u komentar. Ne, ka, mi smo te virovali u to, baš puno jer toga pali našoj sceni, mi znamo, kužiš, da to je kopija realno Sidemana, ali opet, aj ti nabavi 10-15 ljudi da se nađu su isto vrijeme, aj ti uzmi studio koji ti je, ne znam, 100-200 eura sat.
IT smisli line-ove, IT nabavi opremu. Samo ovaj podcast, videli ste vi, koliko smo mi to... Ne, nama, ti, nama su bubice bile baš loše, ali na primjer oprema ostala 150.000 eura bili. Imali smo četiri Blackmagica i jednu Redicu. E, bilo je sa studijom, jedan studij hoće, drugi neće, pa onda kombinacija. Na što me zanima mnogo, nabavili ste te ribe iz tog društva. Da. Ok, svih znamo, ali šta nije isto u Hrvatskoj ko recimo u Srbiji, što je mnogo lakše i napolju, ribe su mnogo ukočene, sve. Da, da, da. I kako, jel imate plan dalje rizler raditi sa još riba, jer mnogo je teško nabaviti u Hrvatskoj. Ali dobro, sad, tako malo mesto nabaviti. Sad je, Hrvatske, sad je prva epizoda izašla na njima sad, aha, okej, okay, to izgleda tako. I kaj, ima to sad kul, znači, njoj je dodalo to i to, ja ću se rugat Renatu, pa ću mu reći, ne kužiš, sad će ti dolaziti. Znači, znači, ovaj znači, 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 znaš koliko je bilo teško dovest njih za tu epizodu. Baš je bilo, vidjeli ste brutale da smo radili, ja s ovom našom ekipom i to, i sad smo pravili dosta nekih videa, imamo nekih videa u šteku nego baka, sad ima dosta nekih stvari koji završava, izbacujemo, vidjeli ste kao i naš kontent i one klipove i ostalo, i nam uvijek da je taj format bio do jaja. Meni se mnogo dopada što je neko to krenuo svakako, i ono, imali ste mistake-ove, ali mnogo bolje da ste počeli i da je bilo nešto polupano nego došto ne počete, već sljedeći ste ispravili greškice. Ali to je bio najmanji problem. Ali to ti kažem, ali to ti kažem, rešit će se dalje, cepaćete, a prvi ljudi su vam ubili i dobra je priča, bilo je skroz cool, brate. Mene samo brinu Hrvatice koje su mnogo ukočene. Trebate jednu epizodu rentovati studiju. Ne, to smo sigurno. Ne, samo BG ove host 300. Ne, imamo mi već raspisano jedno 20-30 ideja i kao imamo normalno ideje, idemo u Srbiju, možda da vatamo i srpske influencerke, možda da snijamo s vama kao brudale protiv Rizlera, to je isto palo na pamet, razumiješ? Jel realno, kužiš, mi se još trebamo dignit, ne želimo ni sad mi, znaš kako ti ja to gledam, mi još imamo ime, ali Rizleri nemaju ime, razumiješ? Ne želim sad, želim snimit, znaš ono, da imamo 10-15 videa naših u šteku, da smo samo mi u videima, da smo mi main face i onda kasnije... Dodamo, stavimo ekipe, igramo se. Razumiješ, to je ne, nama neki cilj. Jer generalno... Ovaj vi ste izbacili vlog nakon Rizlera, da. Koji je bio nešto mix Europsk... Ne, i Liga Nacija. Liga Nacija, nešto. Da li stvarno pripada tom YouTube kanalu? Ka, iskreno, nije mi se svidio način na koji su Lazy i Front to snimili, jer... Čekaj, na drugom kanalu su snimili. Ne, na Rizler kanalu imaju njihov vlog sa... Znaš, Liga Nacija je drugi, je, znači, drugi video u kojima možda 150.000 pregleda, što opet dobro, kao nama je to drugi video na kanalu. Vi ste samo htjeli da nastavite s nečim. Ne, ali iskreno, taj video koji smo ga mi zamislili bi... U našoj glavi je bolje izgleda, razumiješ? Ali nismo znali kako će snimiti to Fran, kako će odraditi to Fran i Lazy, kužiš. I tu je dosta bilo stvari, on je ponio neki objektiv, pa je i to bilo predaleko. Lazy se razbolio i... Kužiš, na primjer, da je... Teški su ti videi, brate. Slušaj, evo daću ti primjer. Znači, oni su išli sa pasom. Gleda tu takmicu sedme liga, mi idemo na Ligu Nacija, ka cheap vs expensive, ka dobra ideja. Oni su poveli pasa svoga na tu takmicu koja uletija u teren. I oni to nisu uspjeli snimiti. A zamisli sad da je taj pas ima GoPro na sebi i trči po terenu i Franga vata. Razumiješ? To je previralan video. Ne, to je previralan global. Kužiš, znači toliko ima tih nekih sitnica, kužiš, koje su možda oni mogli poraditi na tome, ali sad znam da će sigurno poraditi. Ali moraš, znaš što je fora, to ću kažem, ne možeš nikad perfektno to da smisliš. Da, da, ako imaš dobro ide, uvijek ti nešto propadne. Evo vidjeli se što se nama desilo, mi smo frki sa produkcijom danas, hvala Bogu, rešili smo to jedno, a smo ga rešili da odradimo. Ali naš zajba na to, ne znam ste gledali naše brudale vide, mi smo naprimjer išli cheap vs expensive kao putovanje. I to je baš bilo bolesno. A smo mi uhodana ekipa, vi nikad niste snimali zajedno. Mi smo snimali i družimo se već jako dugo, dok vi realno ne. Razumeš, imamo smo imali dodatnu foru, pritom sve je bilo isplanirano unapred. Svi smo znali ko čime šta snima, koliko gde kako, mi smo storyboard mod. Ali to ima, se kroz vrijeme naš. To ima i mani prednosti, to što se ne znaju, onda jedni od drugih ne očekuju šta će se i reakcije su realnije u smislu ne očekuješ šta će neko kod uradi od vas. Nekako očekivano jer si znate mnogo dobro. Ali to je dobro, zato što onda znam gdje će to da failuje. Ok, mi nemamo, na kraju dana je bitno što se fanovima sviđa. I koji je kontent za njih, ne za mene. Nama je fanovog snimamo, mi kad se znamo, ni meni je cilj da iznenadim Čodu ili Delića. Meni je cilj da ti kad kao gledao zbuduš u fazonu, u bratine serije, ovo je bilo. Kapiraš? Jedino što može se desi je vama da propuste stvari, ali vi iz drugog, trećeg klipa imate to utegnuto, to je bomba, brat. Samo treba da nasvijete, meni je cool vaš kontent, brat. Mi mislimo još ikad više toga i cool. Želimo vratiti i hrvatsku scenu. Noge. Mislim da ja mislim da je potrebno. Puno ste vi jači od nas. I nije da nama to smeta, nego realno mi nemamo konkurenciju kad gledaš u Hrvatsku što se YouTube-a tiče. Ne, YouTube-a, muzike, svega. I, kužiš, i zato uvijek gledamo vas. Kao, kužiš, uvijek ono, gledam preglede, gledam konkurenciju. I to je neka zdrava konkurencija, razumiješ? To je dobro, to je ono rivalstvo, to je pozitivno. Nikad nisam gledao naš, ono, aka video ih, degenerika, šta su snimili, razumiješ? Nego uvijek bilo kao, jebote, viš, oni su to napravili, a mi sad nešto kao... A to je baš zato i dobro, jer sad će Srbi isto biti u fazonu, jebote, vidi ih, ajmo sad mi, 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 ajmo sad mi,
sad govori ime i Frana i Lazy, a baš ono dobro mišljenje o vama, ono. Realno Ante treba da postane reper, jebeš mi rater. Ima pismo Antin. Stvarno? Imaš pesmu? Da, freestyle. Jel sam žuvio ili? Ja sam. Slazy. Hvala reći da sam što. Slazy. Ja, teo sam te pitam, Renato, teo sam te pitam, brate, nešto je bilo, brate, da si postao otac? Nešto je njemu isto bilo. What the fuck? To mi je Ante uvalja prank. Što? Ljudi su povjerovali. Da, pa ja sam. What the fuck? Ti si? Ček, šta je ovo, ne znam. To je prank na YouTube video, Ante najpoznati video. Čekaj da nam ispriča. Ja sam se, kao ja sam već tražio kolica na akciji, kao sam se predao, ja sam rekao kao... Majke! Ja ima to. Ne, legit je, legit. Ne, legit je, kao ja sam bio gotov, ja sam se počeo trejiti, brate. Ali ikad bija ljud, nije ti ja pričao samo dva dana. Da, to je lepa stvar da postaneš Čale. Čekaj, šta Čale, ispriča nam šta je bilo? Javija ti se, uglavnom, curi s kojom sam imao odnos, bla bla, i rekao je kao da, preko je kao da je trudno. Ali i baš mora nagovara nije tila. Da. A si uspio da gleda? Uspija. Da, uspila je. Ovo je kaj level, to treba snim. A znaš mora da izjebe da to prizna, mora je. Morate, ja sam... Ja ti njoj kažem. Aj nazovi ga, reci da si trudna i poklopim mu za 30 sekunda ispaničari su. Ali ja njima govorim auto, brate, dobro da ja nju volim ili da je lipa, kao ja nju ne volim. Oni to ubacili u video, kao meni to poželjši kao. To poslije Katre ili pre Katre? Ček, to je prije Katre. Prije Katre. Fazonu 20 eura zrče, brate, nemoj sad ovo. Ajde poslije Katre, podržim dete na stadionu, kao u emu stoji da je kao. Ide Family Channel, ovo ono, Sandy Pegle. I čekaj, što je na kraju bilo ne priznalo, kako si ti ponašao, što si ti, kako si reagao? Trča susret ceste, ono, bolelo me briga, hoće me prigazi auto ili neće, kao i derasa se, nisam čeča. Kao nisam tata, čača. To je to. Čača. Sebe ubedio da nije. Zamisli karanje, kao, ko ti je čača, a? Ko ti je čača? A čekaj, kad smo već kod ljubavih odnosa, šta tu sa Barbie, šta se dešava? Ako smijem da pitam, mislim, ako smijem da pitam, ono. Dobro, on je u Africi, on se vratio u Europu i to je to. I on jeste u Africi. Si otišao do Afrike? Nisam. Evo me. Prikineni smo imao. Ima Afriku sa sobom uvijek. Rekao sam kada, neću baš pričati o tome, kao, onako kao bolje da znaju ljudi. Uglavnom, kada daljina najveći problem, prikineni smo imao. Prešao je znao. Bili ste znači zajedno? Da, bili smo zajedno. Znači od ovog momenta već nedlju dana niste zajedno. Mogli ste baš da će pomoći. Bili smo... Bili smo, pa to namjerno prije zrsti. Sam si to rekao, ne. To je ovo, Samiru namjerno prije zrsti. Ne. A on je po zonu, bre, brat moj. Ovo je viralan klip, ovo je kao, ovo će govorit. Dobro, bip. Bip, paži, paži. Ne, ali šta si izvuko dobro te veze sa javnom ličnošću? Da li je dobro biti javno sa nekim u vezi? Odnosno, da li ste vi uopšte priznali ste javno, niste? Kao... Mislim, kao slikali ste pipkanje, ovo, ono, malo slike i to. Znaš tak, trijali smo kao, nismo tili brzat, ja sam rekao, to će sve doći prirodno. Za uvlačenje, klasik. To je Ante rekao. Uglavnom, šta ja reći za nju, kao pre neugodno je, brate, sad, izvini, sad se vidio ovom. Blackmail. Ona je tu, ona je došla. Ona je tu, kužiš, ja sam plešen, bla, bla, sa drugom ribom. I dignem glavu, bog to, ona gori, kao. I ono... La, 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 la. A čekaj, stani, a da vidiš što sa nekim drugim libkom, da vidiš što sa nekim drugim dečkom, a? Probija bi, brate, pre fresh. Puko bi, a? Pa, brate, kao... Brate, a rastinu su ne da što ste svađeni. Kao bi ja se s njom u vezi jer je volim, kao, prekinuli smo imao tjedan dana, sigurno da bi bila luda. A što ste prekinuli, zašto nije mogla daljina, jel to je bilo teško državati? A daljina, ono, kuriš, ono, ono Nišu, ja... Ona baš živi, brate, isto Niš. Niš. Split, ali u Zagrebu, isto. Ali opet, brate, da si BG Niš je heavy, mnogo heavy. Uglavnom, kao, daljina najviše, ali ono, želimo... Ja mislim da te ona ne bi prevarila, mislim da bi mogu da veruješ na tu stranu, kao ako je veze na daljinu. Ne, znaš šta, teško je, jednostavno, naš influencer, kuš, to je lako tebi reći, ali ti najbolje znaš da si influencer, čega smo se mi sve nagledali i kakve smo ženske vidjeli, koliko god ja njoj vjerujem, ne vjerujem likovima koji su kranje, razumiš? Ti samo nećeš da znaš da je ljudi ono... A nije ni to, nego su oni oboje onaj clingy, touchy couple, oni baš ono što ih je naporno gledati. Njima je potrebno ono, physical touch. Da, brate, cijelo vrijeme, mi su takav par, kužiš, ja sam takav, kužiš, ono, ne pari, Renato, ono, Rizler, bla, bla, brate, ja kad sam s njom bija, kužiš, samo ležim, grlim se. I kužiš, to je jedino što sam imao s njom, kao ima sad cura i prije, kao, i zato mi je žao, jebiga, šta je puka ta veza, ali šta je tu, jebiga. Brate, to smo si drago mi je da smo snimili ovo, bacite li pogled na njihove kanale, obojicu, zapratite na Instagramu, bacite pogled, prokajte nam like, subscribe, vamo na Voškest. Zapratite Voškest, Instagram, TikTok, TikTok, YouTube, subscribeujte se, idemo, zapratite nas, sve, idemo, grmi like, razumeš, prevoštamo tu, prstima, ono. To, izgošte, to sam pokušao raditi, ja to ne mogu. Idemo, evo ga, Flavio, uleti, oh. Ajde, Let's go, objasnim. Oh. Hey.
vidimo se u sljedećoj epizodi Voškesta. Bye!